Da, ispratili smo i sinoćnje gostovanje predsjednika Vučića, ali sve ono, sve njegove poruke i ono što je sinoć izjavio. Pa ja bih možda krenula od jedne, naravno da ćemo se dotaći svih ovih najava o povećanju zarada, plata, penzija, ali njegova rečenica, imamo lažnu elitu u kojoj caruje autošovinizam. Ajde to malo da prokomentarišemo. Koliko je te lažne elite u Srbiji zapravo? O kojoj mi to grupi tu pričamo i s koliko autošovinizma? Vrlo je komplikovano odgovoriti na to pitanje, a ostati nekako realan i u granicama argumenata. A mislim da svako od nas će se suočiti sa tim negde u svom okruženju. Prosto poplava informacija. Informacije su jako dostupne. Svako veruje da ima pravu informaciju. Na osnovu toga, verovatno, od loše pretpostavke ne može doći do kvalitetnog zaključka. Dolazimo do toga da često imamo ljude koji imaju pogrešne zaključke. Pa nekad smo možda to i vi i ja, ali mislim da se ovde odnosilo na one koje na osnovu tih pogrešnih pretpostavki dolaze do pogrešnih zaključaka, gde targetuju sopstvenu državu, sopstveni narod ili sopstveno društvo kao nešto nazadno, degradirajuće i poražavajući, a gledajući neke druge kao napredne, superiorne u odnosu na nas, iako to nije ni tačno, niti je to situacija koja se odslikava zaista, niti je to na argumentima, nego je to na nekim lažnim informacijama koje doradnjom, preradom dolaze do takvog zaključka da situaciju u našoj državi okrenu kao najlošiju, najgoru i nazadnu, gde onda dolazi do pasivizma, gde dolazi do tog autošovinizma, gde je kod nas sve negativno, gde onda sami sebe smatramo nedovoljno dobrim i našu državu, naše društvo i sve, da kažemo onda, i koji predstavljaju neku vrstu elite, ako gledamo profesionalne, političke, kulturne, unižavaju jer smatraju da to ništa nije kako treba i ništa nije dobro, a ipak posmatrajući i druge države vidimo da je to manje više u današnjem trenutku preslikano jer imamo toliko poplava informacija, dezinformacija, svako može da bude mediji, više mediji i vaša uloga nije ekskluzivna, već svako ko ima mobilni telefon postaje medij, na osnovu toga kreira sadržaje, na osnovu tih sadržaja dalje rastu priče. Kreira stavove, tako je, kako želi. Ljudi se povedu tim zašto oni predstavljaju lažnu elitu, u tom smislu što oni veruju da su superiorni, ali da to ne mogu da postignu u našoj državi, ali da su oni tobož rođeni u nekoj od tih prestonica evropskih ili svetskih, oni bi postigli velike uspehe i u profesionalnoj ili kulturnoj karijeri, političkoj, oni bi bili priznati, poštovani, uvažavani, a suštinski mislim da svako treba se zapita, jer gde god odeš i gde god putuješ, vodiš sebe. Znači, ako ne kreneš od sebe, teško da će uspeti da prezentuješ nešto drugačije, nego treba menjati sebe i mislim da naše društvo ima snažne osnove, imamo vrlo kvalitetne osnove. I to nije samo danas, to je 100 godina nazad i da čitamo Archibalda Rajsa ili da gledamo neki koji su nas polja gledali. Mislim da je aktuelna knjiga i danas Čujte Srbi, čujte se sebe. Da mi imamo te snažne i dobre osnove u našem društvu i u našem narodu, ali da u nekoj toj, u tom nekom procesu se izgubi ta snažna i čvrstna osnova koja govori šta je čast, poštenje, da je važno da se na nekim čvrstim osnovima gradi i porodica i da se neki profesionalni život gradi, a dođemo do tog procesa da svako želi da bude elita bez zaista rada na sebi. Jasno. Da, činjenica je da mi imamo negde tu bazu i svesni smo mi sve te baze zapravo, ali sad kad ste pomenuli i porodicu i sve. Ali s druge strane opet činjenica da ima onih koji bi želeli negde da možda poljuljaju ili potpuno čak promene te neke temelje. Predsednik je pomenuo iskopavanje litijuma. To je samo jedan segment. Dakle, gde mi imamo tu razjedinjenost ili je nemamo, ali neki pokušavaju činjenice od svakog pitanja da naprave praktično referendumsko pitanje u Srbiji. Znači, od toga, i sve se na kraju svodi na to za ili protiv Vučića. Koliko je litijum, zaista pitanje litijuma, ekologije, zdravije životne sredine, mada mislim da svi negde znaju odgovor na to pitanje, jer suviše je nekako u poslednje vreme ekologa. Ekologa koji, čini mi se, nisu dotakli
E od ekologije u knjigama i udžbenicima, ali daju sebi za pravo da negde kreiraju možda to neko novo mišljenje i da instruiraju ili prosto daju neka uputstva ljudima i građanima kako se ponašati i boriti protiv tog pitanja. Suštinski, dobar deo društva, ja verujem da na osnovu tih, kao što sam pričao, nekih lažnih početnih premisa dolazi do potpunosti pogrešnog zaključka, da je ta stvar rešena, da je ta stvar nešto što je opasno po nas, da neko tu sad želi nešto da uradi. I meni je zanimljivo da su izuzetno motivisani da nam objasne kako oni to znaju, a zaista nemaju argumentaciju. Znači, početne činjenice su preuzete sa nekih Instagram, Facebook profila ili dobro, možda reći podcast, nije bitno, ali nemamo zaista neku studiju, ne bazira se na nekoj stvarnoj činjenici, već na nekoj ideji koju neko plasira, pitanje ko je prvi plasirao tu ideju da nas odalji od rudaranja. Pazite, ne samo litijuma, nego već i od ideje rudaranja. A da ostavimo kompaniju Rio Tinto za sebe. Mislim, prosto možemo reći o Rio Tintu da je dobra, loša kompanija, ima dobre, uspešne, neuspešne projekte, ali to je posebna tema. Mi ovdje napadamo samo ideju rudaranja, a i rudaranje litijuma. I to je ono što je opasno. Ide to referendumski, ide to par excellence političko pitanje u Republici Srbije, što ja mislim da ne bi trebalo da bude. I to je upravo ta tema koja jeste opasna jer deli društvo. Jako je velika motivacija, jako je veliki naboj u društvu, rekao bih na obe strane. Jer čim onda vidimo ti koji napadaju sve, onda ovi drugi žele da odbrane, a suštinski mi struku tu nećemo. Ista tema je, ako hoćete da pokrenemo hapšenje Sergeja Trifunovića, pa čak i u deo tom političkom spektru kad bi gledali, pa ne brane ga. A isto tako su bili izuzetno motivisani, kad pričamo o autošovinizmu, kada je bila pevačica iz susedne države zadržana, da brane, da mi ne želimo da budemo tako društvo. Ja se slažem, pa mi ne želimo da budemo tako društvo. Pa mislim, čak i da je predsjednik tada bio rekao, kao što i sad rekao, da moramo da odbranimo i Sergeja Trifunovića. Mislim, ali ne čujemo mnogo takvih glasova. Da, ne čujemo. Upravo taj deo društva koji posmatra da je kod nas sve nazadno, da je kod nas sve loše, je taj koji će biti uvek protiv pa svakog projekta. Pa bio to Beograd na vodi, bio to rudarenje litijuma ili Expo 2027. godine kao sjajna razvojna šansa, napadaće. E sad, i ovaj deo društva koji se tako brani bez zaista poznavanja kao što sad o Expo, mislim da možemo lakše da izvučemo zaključak, no, sa argumenta da je to dobra i razvojna šansa, ali i litijum isto tako i onda dolazimo do tog sukoba i mislim da nekome zaista ide na ruku i odgovara, a ja mislim da svi od gledalaca mogu da prepoznaju ko je pokrenuo tu temu, zašto je pokrenuo tu temu, da sad mi umjesto se bavimo sa tim da će biti povećanje plata i penzije, što nije tako česta situacija u tom procentu, ni u okruženju, a ni u Evropi, znači mi ipak u ovom trenutku imamo veći rast u odnosu na zemlje okruženja. Mi imamo privlačenje direktnih stranih investicija u procentu preko 60% Zapadnog Balkana. Mi činimo preko 50% privrede Zapadnog Balkana. Mi u ovom trenutku imamo takvu političku poziciju koja se onda preslikala na ekonomsku poziciju da mi imamo tu razvojnu šansu, što nije uvijek bila situacija. Pa čak i ovaj podatak o minimalnoj cijeni rada koja govori da dostižemo polako ono što je zacrtano da minimalna cijena rada bude preko 650 eura 2027. godine, polako pristiže. Sama pozicija da je upravo taj socioekonomski savjet posle 7 godina uspeo zajednički da donese cenu minimalnog rada, govori o tome da kod nas ipak ti socijalno-ekonomski politički procesi jesu usklađeni, iako vi kad gledate medije, posebno kad okrenete kanale sa u potpunosti jednog ili sa drugog spektra, nećete čuti, nego ćete imati situaciju da živite u jednom u potpunosti podeljenom društvu. Dok argumentacija govori da to nije tako. Da mi imamo situaciju u kojoj je vrlo jasno i evidentno da Srbija ekonomski i politički ide napred, zašto kažem ekonomski vrlo jasni pokazatelji, ali i politički. Ako gledamo koji sve lideri svetski dolaze, vrlo je evidentno i jasno da Srbija politički napreduje. Da, i politički i ekonomski, ali kome je u interesu da umanje tu razvojnu šansu Srbije u sopstvenoj zemlji? S jedne strane. S druge strane, bavimo se pitanjem litijuma. Hoćemo čas to pitanje na ulici da rešavamo, pa onda ne. Hoćemo da prenesemo u Skupštinu, da rešavamo u Skupštini. Hoćemo rušimo vlast na ulici, ne hoćemo da rušimo u Skupštini. I dok se mi zamajavamo i takvim pričama se zamajava celokupna javnost Srbije, imamo, s druge strane, glavno i goruće pitanje Kosova i Metohije.
A tu ne čusmo ni jedan konkretan predlog, ni jedno konkretno ponuđeno rešenje kako bi eventualno moglo u ovim danima apsolutnog terora, i vidimo šta se dešava na severu i vidimo šta se dešava u sprovođenju Kurtijeve politike, a čuli smo i predsednika Vučića sinoć šta je izjavio po tom pitanju. Dakle, zašto? Ja često vidim taj dupli pas. Ne želim baš da iznesem, da budem toliko ošta, pa da kažem da oni baš toliko svi igraju zajednički, ali taj dupli pas između recimo Albina Kurtija i neke opozicije lidere je vrlo vidljiv. U istom trenutku kreće njegova akcija sa nekim akcijama u Beogradu. I dobar deo njih ja verujem da su, ba, da ne upotrebim oštri izraz, ali nesvesni, pa prate tu zato što misle da svaki napad na Aleksandra Vučića je njihova šansa više da se približe osvajanju vlasti i tom nekom budžetu. Nesvesni šta rade po interese nacionalne države, neki deo njih je svakako svesna, ali ta njihova nesvesnost takvog duplog pasa s Albinom Kurtijem ne opravdava ih i ne umanjuje njihovu odgovornost, jer na taj način unižava se i smanjuje pozicije Srbije da nastupa i da se bori za Srbe koji žive na prostoru Kosova i Metohije. To je ono što mene stvarno čini, da kažemo, neoptimističnim. Jer je važno da u takvim danima, kao što jesu ovi dani, jer trenutno se vrši suštinsko i faktičko vladavanje severnog Kosova i Metohije i završni čin protjeravanja Srba sa prostora Kosova i Metohije, mislim da svi moramo da budemo ujedinjeni i da nema podele na ove političke, da kažemo, grupacije i pravce, niti na političke ideje, socijaldemokratija, desnica, levica, nego u tu moramo sve te stvari koje su naše ideološke, političke, da ostavimo po strani, a da se okrenemo sa onome što jeste naš nacionalni državni interes, a to je da pokušamo da učinimo svako koliko može napora da se pošalje ta poruka diplomatska, da se pošalje ta poruka jedinstva, da bismo pokazali tim činiocima moći u Evropi ili svetu da smo iza Srba koji žive na prostoru Kosova i Metohije i da nećemo dozvoliti ovaj završni čin proterivanja Srba sa prostora Kosova i Metohije i da nećemo dozvoliti da nam se otme naš deo teritorije. I mislim da je dobro što je predsednik države i državno rukovodstvo izašlo sa predlogom i koji će značiti i taj neki socijalni moment pokušaja osnaživanja Srba, bar ekonomski, na prostoru Kosova i Metohije, a s druge strane da je izašla sa predlogom i sa idejom kako da se borimo, što diplomatski, što pravno, s obzirom da ono što se čini na prostoru Kosova i Metohije jeste ozbiljan teror, jeste kršenje i naših zakona, ali i međunarodnih zakona, i za to trebaju ti pojedinci da odgovaraju. A oni vrlo često koriste našu teritoriju i oni koriste čak i naše pasoše kada im to odgovara, pa zašto bi im to omogućili? Mislim da su to dobre akcije, kao što je vrlo važno bilo da se pošalje ta poruka da želimo da se vrati pozicija par koraka unazad pre ovih jednostranih odluka, jer stalno govorimo obe strane, stalno, mislim, oni govore obe strane. Stalno nam govore o neophodnosti tog dijaloga. Mora da se vrati par koraka unazad, sve to što je Albin Kurti sam radio, da se briselski sporazum ispoštuje, da se zajednica srpskih opština osnuje, pa tek onda može se govori. Mislim da je taj tvrd stav sad neophodan. A mi unapred znamo epilog svakog dijaloga. Ali sutra, čuli smo sinoć predsednika, sutra, to jest to je danas, da očekuje da bude govora oko tog procesa pridruživanja. Yes. A mi smo vrlo jasno čuli od i onih preko Atlantika, ali i onih iz Brisela, da oni očekuju da ovaj prostor zajednički uđe u Evropsku uniju. Mislim da zbog ovog sukoba, pa mislim da to još nije sazrelo kod nas, posebno u društvu. Mi očekujemo da mi trebamo prvi da uđemo, jer mi jesmo lideri, jesmo najnapredniji i to bi bilo negde i pravedno i to bi bilo nešto što jeste trenutna situacija na terenu, ali se neće desiti. Da. Situacija koju nama šalju jeste ćemo ući zajedno svi kao region. I zato ja onda očekujem da neko kaže pa ne možemo ući svi zajedno kao region i ceo ovaj region će ostati van evropskog prostora. I ukoliko nije Srbija deo evropskog prostora, ovaj region ne može biti deo evropskog prostora, pošto mi činimo najdominantniju privredu, sve države u okruženju sa nama najviše trgovinski sarađuju i razmenjuju robu, sa nama najviše čak i razmena usluga i protok i robe i ljudi kapitala kroz Srbiju je dominantan kada posmatramo te države u odnosu sa nama. Vrlo je pesimistično očekivati da sa njihove strane da
bez zadovoljne Srbije mogu da očekuju da taj proces teče kako treba. Znači, oni moraju da izađu sa nekim predlozima koji će biti zadovoljavajući za Srbiju, a za Srbiju zadovoljavajuće samo ono što je minimum nekog procesa koji mora da se ispoštuje, to jeste da se zaštite Srbi na prostoru Kosova i Metohije. To je osnova na kojoj mora da se radi. A oni to ne omogućavaju. A oni imaju mandat na prostoru Kosova i Metohije to da omoguće. Oni imaju silu na prostoru Kosova i Metohije. I oni to vrlo jednostavno i lako mogu da urede. To je KFOR da reaguje, to je kao što je nekad reaguje, EULEX da reaguje, a ne kosovske bezbednostne snage. To je već dovoljan minimum. Da, ali mi s druge strane imamo sada intenzivno naoružavanje takozvanih kosovskih bezbednostnih snaga i pripremu. Ključan problem, da kažemo, te njihove vojne baze, koje su kao policijske, a vidimo da to više... Samo 15 km od administrativne... Više se pretvara u te neke vojne baze nego što su to policijske baze, koje čemu služe, zašto se prave i način na koje su one izgrađene, to jeste bespravno, odnosno otimana je zemlja. Srpska zemlja, da bi se one pravile, je vrlo jasna neprijateljska poruka. I sad, u takvom jednom kontekstu, kako Evropa očekuje da onda ovaj prostor bude miran i bude deo tog evropskog prostora, a to doći tome samo u širu sliku, njima u ovom kontekstu ukrajinsko-ruskog sukoba, u ovom kontekstu sve češćih žarišta u svetu, je važno da Evropa, a time i Zapadni Balkan, bude deo Evrope i budemo mirni. I ostane mirno područje, bez konflikata, bez žarišta. E sad, eto, ja se nadam da će nešto doći i možda će biti, ja sam ja nepopravljivi optimista. Ajde, vidjet ćemo. Da taj moj optimizam, ja zasnijam na ovim činjenice koje su realne. Jasno, ali koliko je realnog zapravo u tim političkim... Njihovo ponašanje često nije realno, to je druga tema, ja sam toga svestan, ali realno posmatranje njihove politike govori da moraju da promene odnos prema Aljbinu Kurtiju, kao što... To je ono što bi trebalo. Videli da je State Department i preko Atlantika, odnosno Sjedinjene Američke Države, menjaju verbalno, pa očekujemo i suštinski. Ajde da vidimo. Prvi korak danas Brisel, pa ćemo videti šta će se tamo dešavati na sastanku lidera Zapadnog Balkana i Ursule von der Leyen. Hvala mnogo na današnjem gostovanju.